On je mnogo zgradu da napravi. Što ti je? Vidi, evo predlog, nije loš. Dok ne napravite novu zgradu, mogu bi novi... Tu sam. Svaki put kad dođem u Novi Pazar, verujem da ćemo uskoro ići u Sjenicu, kako smo rekli, potpredsednik Rasim i ja smo zajedno i zato hvala na vremenu, svemu i podršci za sve ono što radimo. Današnji sastanak jeste bio zaista radni. Razgovarali smo ne samo onome što smo se dogovarali već neko vreme da ćemo uraditi, dok se stiglo sa projektno-tehničkom dokumentacijom, kada počinju radovi, da li se možda negde kasnije od počinjanju radova, i zato isto tako zahvalnost predsednicima opština na njihovom strpljenju, jer smo se neke stvari dogovarali već da ćemo početi, imajući u vidu situaciju koja se desila i sa poplavama, neke stvari su možda bile malo kasnije jer su preduzeća radila više u tom delu nego u ovim opštinama u kojima su već imale određene poslove da rade. Ali ono što je važno, i ja mislim u stvari najvažnije, i to je poruka i potpredsednika vlade, ali i moja, bez infrastrukture, bilo da je u pitanju putna infrastruktura ili komunalna infrastruktura, nema razvoja, nema napretka, nema novih radnih mesta, nema povezivanja i naravno nema stabilnosti. I to se odnosi na svaki deo naše zemlje. Ovde je jako važno da, i volela bih da mnogi koji pričaju o putevima dođu praktično i do Novog Pazara, i do Tutina, i do Sjenice, i da vide koliko još mora da se uradi da bismo imali ovaj deo Srbije takođe razvijen. Najvažniji projekat o kojem se pričalo, pa sigurno 10 i više godina, jeste Novi Pazar Tutin. Danas sa nama na sastanku je bio i predstavnik turske kompanije Tašjapi. Imamo, dakle, sve informacije vezano za otpočinjanje radova, dakle, na ove deonici. To će biti početkom septembra. Određene predradnje za samu izgradnju sa strane turske kompanije se već odvijaju. Ja pretpostavljam da ljudi u Novom Pazaru to i znaju. Dakle, priprema se kamp gde će biti svi oni koji će raditi na ovom putu. S druge strane, opština takođe zajedno sa ministarstvom ima određene poslove, dakle, koje će uraditi u toku avgusta meseca, i u septembru, konačno, posle dugog niza godina, počinju radovi, po meni, na najvažnijoj saobraćajnici i projektu, vrednom preko 20 miliona evra, odnosno 24 miliona evra, i to će raditi turska kompanija Tašjapi. Putevi Srbije su investitor na ovom projektu i vreme izgradnje je negde oko 2 godine. Pored svih drugih, naravno, puteva o kojima smo pričali, koji su već u toku, kao što su recimo Prijepolje-Sjenica, i to je jedan od razloga zašto ćemo potpredsednik i ja ići u Sjenicu uskoro, dakle, tu su i neki drugi putevi koji su dogovoreni. U nekim delovima, kao što sam rekla, radi se projektno-tehnička dokumentacija, u nekima već počinju radovi. Žela bih, bez obzira što smo već pričali o tome, da naglasim da nismo pričali samo o putnoj infrastrukturi, dakle, pričali smo i o komunalnoj infrastrukturi. Postoje programi, dakle, i sa Nemačkom bankom i sa Kancelarijom za javne ulaganja, i ja verujem da će predsednici opština u narednom periodu imati još tešniju saradnju kako sa našim ministarstvom, tako i sa Kancelarijom za javne ulaganja, možda delom i sa Ministarstvom za životnu sredinu, i da će raditi na svemu onome što se zove prečišćavanje otpadnih voda, menjanje azbestnih cevi, nove, dakle, sve ono što je neophodno da bismo stvarno imali pristojne i normalne uslove za život u svakoj od ovih opština, i kako bi pre svega ljudi ovde ostajali da žive i imali jednostavno jedan razvijeni takođe deo Srbije, a ne pričali opštinama koje su negde često na granici razvijenosti. Tako da mislim da je ovo danas bilo konstruktivno i iskreno se nadam da ćemo vrlo brzo moći da pratimo dinamiku onoga što smo uradili. Tako da zahvaljujem se svima danas koji su ovde bili na sastanku.